programa, a za dva meseca u Beogradu se održava veliko međunarodno takmičenje u rvanju, na kome pravo nastupa imaju deca do 15 godina. U rvačkom klubu Crvena zvezda vredno se pripremaju za taj, ali i za ostale turnire. Svaku pobedu Davora Štefaneka burno su proslavili. Medalje naših reprezentativaca obasjale su im put ka uspešnom odrastanju i školovanju. Ja sam Maša Perović, ja treniram dve godine. Ovo je moj drug, zove se Čuče. I on trenira isto dve godine kao i ja i ja njega stalno pobeđujem. Nedavno su mladi rvači Crvene zvezde bili veoma uspešni na pozivnom takmičenju u Rusiji. Do Svetlogorska su putovali 25 sati kombijem, ali im to nije smetalo da se sa dalekog puta vrate sa odličima. Spavali smo tokom noći, a preko dana smo pričali, družili se i uveče smo malo slušali muziku jer nismo mogli da spavamo. A mi, deca, uopšte nismo bili skoro umorni kad smo stigli tamo, nego smo hteli da idemo da šetamo, da vidimo Rusiju. Šta su rekli treneri? Pa oni su rekli da bolje da idemo malo da odmorimo, ali mi nismo hteli, nego smo hteli da idemo da šetamo. Među 50-ak polaznika škole rvanja su i deca bez roditeljskog staranja. Prvo trčimo, pa radimo gimnastiku, pa bacanje i tako. Šta se tebi tu najviše sviđa? Bacanje i gimnastika. Ukras i ponos kluba su šampioni koji stasavaju upravo na ovim strunjačama. Ja sam zvao jednog druga da proba da trenira, ali ne može svako da se bavi ovim sportom i on nije mogao da izdrži jedan trening. Umorio se i nije mogao dalje da trenira. Da razvijamo im što više motoričke sposobnosti, da radimo što više gimnastike, što više akrobatike, kako bi tu decu osposobili prvenstveno za život. Da budu sposobni, da budu pravi ljudi, a kasnije neizostavani rezultat. Naravno, to se deci sviđa, prvenstveno druženja, putovanja, a i sami treninzi. Na samim treninzima oni rade nešto što u školama na fizičkom ne rade, što njihovi vršnjaci ne mogu da izvedu. Za šampionsku družinu nema predaha. Predstojeće takmičenja najveće su motiv na treninzima. Crvena! Zvezda!